Uzvik iznenađenja. Francuska glumica Emanuil. Molim? Nemački fizičar Maxi Stipsa. Kadmium. To treba da popunjavate. Grad u Nigeriji. Je li vama ladno ovde? Mislim, nešto ne greju uopšte, ja ne znam šta. A i ovaj vaš mali radijator ne radi uopšte. Pa ozbiljno, smrzao sam se. Pa ne radi, zato što nije još se zagreo. Pa to je uljeni radijator. A i ti da znaš nešto, ne bi to ni rekao. Ali, Boškić, vidi je. Jedna čašica ujutru, krv ti uzavre. Nema ti šta da brineš posle sine moj o hladnoći. Živ bio na stotinu leta. Ne znam baš koliko je to zdravo, čeka Đorđe na prazan stomak. Šta prazan stomak? Pa mislim na prazan. Kako prazan stomak? Šta pričaš? Kakav prazan stomak? Pa ja svako jutro kad se probudim, mene čeka na teljiniću pored kreveta banana i kocka, ovolika kocka crne čokolade prvo. To pa onda s babom jednu rakiju drmnem, pa kad krenem na posao uzmem banktoku, vidim Živan već pijan sedi ispred radnje, kaže aj po jedan čokanček, ajde i ja sa njim jednu i jednu kad dođem na posao. To je da kažem onako. Ali to su tri rakije od jutra, čeka Đorđe. Čitam neke istraživanja, baš su bila nova evropska. To već spada u kategoriju alkoholičara po njihovim standardima. Razumete? Po njihovim standardima. Pa da. Zabale me za njihove standarde, ajde molim. Šta, ovo je kao Evropa? Nije nikad bila. Jeste bila ranije kad je bila kao monarhija. Posle toga nikad. Ne, kakve njihove standarde? Da, ne zaslušamo. Spaldi, onaj Emerson, onaj Mozart. Tačno se uželim ovi moji ljudi. Sreo Branju jutros. Nisam ga vidio dva mjeseca, razumiješ? I riječ po riječ, veli on, meni, znaš šta se radi? Eno, u Hrvatskoj donose, kaže, propise Evropa ih tjera, jer su, da kažem, ušli u Evropu. 50 litara rakije, pa da kažem, čovjeku se može ispići. A preko toga će sve oporezivati, debelo! Debelo! A to i nas čeka gdje idemo. To i nas čeka. I sve nešto u glavi, imam ja tu jednu, da kažem, branjinu. Litra mi je ostala, možda i nije puna litra, pa da popijemo po jednu, a? Stani, što jesu stali u Evropsku uniju, jesu se busali? Evo sad izvolite, 50 litara kažeš, ne više od 50 litara. Čekajte, vi hoćete kažete da vama 50 litara rakije godišnje nije dovoljno. Aj, nemojte lupete, to je što? Pa šta? Slušaj ovog. Pa šta? Slušaj ovog. Oča sode, čovječe, dragi. Slušaj ovog. Sode. Pa dok si rekao britva. Pa znate koliko je 50 litara? Pa znaš ti koliko alkoholičan jedan u sebe unese? Znaš li ti uopšte šta je komšija alkoholičar? Ko? Kao što je moj jedan. Neću da ga imenujem. Ne kažemo da se zove Ivan. I još ima jedno slovo ispred. On kad dođe, dok ne vidi dno, ne izlazi. A težak alkoholičar. Kažu mi doktori što su ga gelo mazali pa sa onim gledali na onom televizoru. Rupu na jetri u volku ima. Ne znam se uopšte kome će kuću da prepiše. Nije to ni bitno. I šta sad po tebi? On treba da prestane da pije. I čekaj, hoćete da kažete da trošite više od 50 litara rakije godišnje? Rođendan, slava, preslava, Jovanjdan, Nikoljdan, temelji, prva ploča, druga ploča. 8. mart, 7. juli, 1. maj. Pa šta je to? Pa mi odnesemo kad idemo u goste kod nekog, mi ponesemo litru rakije pa poklonimo. Nismo mi ko vi. Drugo, babi, kad skidam temperaturu svako malo, ja obloge zalivam pa stavljam. Ajde, živim. Ajde, jes dobra branjina ova. Odlična, odlična branjina. Sipaj. Čekaj, Đorđe, ovo mi je četvrta ili čak možda peta. Ej, nemoj ti meni da brojiš, znaš? Nemoj ti da dobiješ sad spoljno jednu polabrnje, znaš? Imam ja jednu takvu kući, znaš? Treba ti još da mi brojiš tu, znaš? Tako, tako. To njem disciplina, njem treba i neka si mu bebu rekao. Šta ti brojiš, peta? Pa šta ako je peta? Ajde, molim te, pravi čovjek, možem 10 rakija popiti. On meni broji. Tačno mu je. Tačno mu je. Ko da je znao da to vrijeme dolazi? Kao da je zadnja koju je ispekao. Osjetiš ti tu da kažem koji je to kvalitet? Pa nema, on pazi nas tu svoju rakiju, razumijem? Da, da. Jer on donosi šljivu iz Like. Neće on odavde šljivu uzimati. Ima jednu ženu što mu guli. Svaku šljivu mu oguli i onu košpu, da kažem, jezikom progura i izvuče da ne bi prstima gurala, razumiješ? I tako on pravi rakiju, razumiješ ti mene? Da, da. I šta misliš da je bolja vaša rakija nego naša? Ne kažem ja, nije ova loša, nego zbog tog voća, znaš, to je taj zrak i to se drugačije... A vidiš kako grešiš. Vidiš kako grešiš. Zato što kod nas je peskovito tlo i čim dođe do one same, one srži, onog njenog nektara, prodre sve do korena. I kod nas kada voće otpada, ono, Dragane,
padne odma ispod drveta. Zato se kaže, iver ne pada daleko od klade. I smola kada se cedi, direktno na ratu voćka. Kod vas kada otpadne voćka, skotrlja se s one glavice, moraš ići po 300 metara. Smoljenja, smoljenja nema. Smoljenje njeno daje samu slast. Mi ne stavljamo šećera uopšte. Možda ako stavimo 200-300 kilo da jedan kazan ako stavimo. Šta je to? Ma znam, ali to je kad... E, to vam je peta rakija, Čika Đorđe. To vam je peta rakija što lepo govori. Vi ste alkoholičar. Ko alkoholičar? Pa vi... Koliko? Ja alkoholičar? Peta rakija. Kako ti to meni da kažeš? Uleci mi kažeš. Šta je da živan? Šta je živan? Pa ja mogu da ostavim alkohol kako hoće. Ja, mogu, da. Ja leću. Mogu, ja leću. Jel možete? Ajde ostavite. Jel niste alkoholičari? Pa ostavite. Nismo alkoholičari. Ajde ostavite. Pa staj ti mali, ajde. Ajde ostavite. Što ste zajaho? Što jel, znam ja to, Evropa, ti si vidio to i odmah to. E, uopšte nije. Pa šta smo mi, alkoholičari, jel popijemo 5-10 rakija dnevno? Šta je, pa to je tradicija, kod nas se pije. I sad je Evropa to vidla i oni odmah nama tradiciju da izmisle, a znam ja zašto. Sutra će doći Švabo jedan i onda će ti on svoj šnaps pa prodavati samo ja, to. E, to je ti Evropa. Hoće da zabrane još i da imam 50 pilati. Šta? 49 imam, u nedelju je palo jedno. Nisam teo, ali nemaš ti od nje. Popi mi mozak na malu onu slamčicu. Ne oće ona supu, oće rinflažu. Koljte, evo, koljte. Nošte ga tamo dole, pa ga koljte. I uzeš je njih dve. Šilovička nije dobro ja, držala. Pa kako ti se kako je nože, ovo, otkači se. Poče bez glave da trči po dvorištu. Kaže Šilovička, fuj, fuj, sprskalja po ono njenoj, šta je ono, venčanici. Misli se, fuj, jel? Sad je fuj, jel? A kad srčeš, srži s kostiju, kad ližeš prste, onda je mljac, mljac, onda nije evropski. Samo se pokrivate tradicijom kad je nešto trulo i kad nešto ne valja, onda je tradicija, tradicija, pa tu ne sme čovjek ništa da kaže. Jeste, pa ajde ostavite ako možete, ajde što ne ostavite. Niste, ko ne može da ostavite? Pa ja bi na vaše mesto priznao, alkoholičar sam, takav sam, kakav sam. Ko je alkohol, pa šta prešaš, šta mu pričaš ti? Ne mogu bez alkohol. Ja sam prohibiciju preživao. Šta? Prohibiciju, kad je bilo nedozvoljeno točenje. Bil sam mali ovako, po trčko su me zvali. Pa ja sam smislio flaše da se vezuju za so, jedne vreće soli bacimo u onu, u tisu, pa kad prođe policijski čabac, onda kispliva kad se so otopi. Ja sam to smislio. Imao sam one ovako što su ovde, pa se zakače pantalone dole. Tregere, da, tregere. Pa da vidiš, kad dođe alkohol, preko spreke strane tise, a mi na kola, šeširec mi stavimo. Ovako jedan sožiljkom donosio, Italijan. A mi tamo po alkoholu s sanducima. A ja na kola, pa mi tralje za ovako držim s onim što ima okruglo. Burence, ovako ja idem preko mosta na Tisi. Pa donesem nazad, pa istačemo u radijatore. Gde? Jer je Šicer proverao. On dolazi kuc kuc, zabranjeno je, jel imate šta da točite? Vidi burad, zine, odmah buše burad. A iz buradi ništa ne curi. Mi se smemo. Sve sakriveno u radijatore, ljudi moji. Da, da, čim izađe ja punča, istočim koliko hoćeš. Useru se žene od punča kad pijedu. E, moj Bože. I ti meni kažeš da ja ne mogu... Ne možeš. Ajde, ostavite. Ajde! Daj mi čep. Daj mi čep. Daj mi čep kad ti kažeš. Ajde da probamo. Ajde šta. Evo mali eksperiment. Može? Evo ti. Jel možete, možete? Evo ti. Sami kažete. Evo, okej. Moramo, brajim da je ako vi izdržite bez ovoga. Evo, ja kupujem burek dokle god ne pijete. Di hoćeš nosi. Nosi di hoćeš. Nosim u kola. Ha! Biće ladno, Čika Đorđe, nema šta da greje. To smo dao Brajinu posljednju, sad se njim. Ćuti. Kad ja govorim, ćuti. Pa šta, zašto da... Daj mi češicu. Pa nemoj, imam... Sad ćeš da vidiš šta je rakija, šta je dudara. Šta je du... Murva, što vi kažete, murva. Sad ćeš da vidiš murva kako ona radi. Mi nišlije... Ne možemo bez rakije. Evo je drganče moji dobri. Nišlije, meraklije. Aj živio ti meni 100 godina za tradiciju. Rakije.